Predrag, Stefan i Miloš odlikaši su još od srednje škole i na fakultetu su bili najbolji. Svet kompjutera i tajne informatike sada su postali njihovo zanimanje. U firmi Comtrade rade pod ugovorom o delu kako bi imali vremena da završe školovanje. Ostao mi još master rad da završim i trebalo bi do oktobra da bude gotovo, nadam se. I onda ponovo računari na poslu. Naravno, pa ne bih se ni bavio ovim da mi nije to ljubav. Išli smo kroz neke kurseve ovde u firmi i oni su znali za nas. Tako da su nas tražili. Mi smo čekali da dođemo, da privedemo studije kraju i onda prihvatili posao. Radimo na projektima ovde koje imamo i tako. Informatika? Da, informatika. Znači da ste pravi poziv izabrali? Da, svakako, definitivno pravi. Ostali iz generacije zaposlili su se u informatičkim firmama, ali je Nikola odlučio da ostane na fakultetu. Ja se nadam da ću u nekoj skoro i u budućnosti biti angažovan više na naučnom radu, pa to je ono što me privlači. Ovo je prva generacija studenata koji stiču diplomu master studije informatike na Kragujevačkom prirodno-matematičkom fakultetu. To je bio prvi studijski program osnovan pre 5 godina u centralnoj Srbiji, a studenti i bez diplome postali su traženi na tržištu. Mi studentima, kad dođu već na prvu godinu, mi im kažemo ko je došao po diplomu, bolje da ide na neko drugo mesto gde se lakše dobija diploma. Znači ono što ovde mogu da dobiju je znanje. I mi insistiramo na tome da to znanje bude što veće i to se stvarno pokazalo sa ovom prvom generacijom. U Kragujevcu inače sa fakultetskom diplomom na posao čeka oko 2000 mladih. Među njima nema informatičara.